Zdravo ljudovi i dobrodošli na naš YouTube kanal Jasenštajn u 2018. godini. Znam da je sada već uveliko 2018. ali eto, iskoristili smo ovih par nedelja da se malo posvetimo privatnom životu i da radimo na projektima koje ćemo početi sada u 2018. Nego, da vam pređem na stvar, pošto ste videli naslov i videli ste thumbnail, konačno je gotova knjiga Nemoj biti taj L1K. Ako ste ispratili, preko negojenja sam radio na ovoj knjizi i konačno je gotova. Jako je čudan osjećaj kad je konačno držim u ruci. Juče mi je stigao ovaj prvi primerak i pre svega hvala puno Vulkanu što me eto kontaktirao da zajedno radimo na ovoj knjizi. I da vam kažem za sve vas koji sad sigurno već pišete u komentarima, svaka reč koja se nalazi u ovoj knjizi je moja i zato mi je uvoliko trebalo da je uradim. Pored samog teksta ima i dosta ilustracija, predivnih ilustracija, i hvala puno mojoj drugarici Nataši Prentović koja je inače uradila i sve dizajnove za naše majice, šalove, šolje. Nacrtala je Chibi Milana, ovog malog Milana ćete vidjeti svuda u knjizi. Nego, neću da vam spoilujem šta se sve nalazi u ovoj knjizi, samo ću ovako da prođem kroz nju. I da vam kažem da su ovde unapred epizode od našeg serijala Nemoj biti taj L1K, kao i neke teme s koje smo već obradili, ali ovde su mnogo opširnije napisane. Takođe sam uzimao i vaše komentare sa Instagrama, Facebooka, YouTube komentara i vi koji ste postavili kreativno pitanje se nalazite u samoj knjizi, gde sam opširnije odgovorio na ta vaša pitanja. Hvala puno svima koji su poslali. I da, ovu knjigu sam dao svojim prijateljima pre svega da je pročitaju i da daju neku svoju recenziju. Tako da, izvolite recenziju od mojih prijatelja. Ovo je noćna mora iz koje se ne možemo probuditi. Nadao sam se, pa sve do sada, da ovo ne postoji, da je ovo samo loš san koji smo sanjali, ali nažalost istina. Pokušali smo da ga urazumimo, ali on stvarno nije hteo da sluša. Govorio sam mu, Milane, daj da se posvetimo kanalu, da pravimo klipove, to nas sve ispunjava, srećni smo zajedno tako, ali ne, on je ipak hteo nešto drugačije, hteo je da se istakne. To je posledica toga. Izvinite. Ne verujem se piše odvojeno, Milane. Ovakve knjige treba da bude što više, da tineđeri samo ovakve stvari čitaju, jako su zanimljive, jako mi sviđa kad se baš pojavio ovaj Filip u čitav ovoj knjiži. Ej, Dex, pričam o moje knjizi, nema biti taj L1K. Ju da, nemojte, molim, nemojte, aj uzmi, molim te da mi to, šta priča? Ljudi, otkako sam kupio ovu knjigu, mene leđa više ne bole i nisam verovao da postoji rešenje, ali sa ovom knjigom čak sam se vratio u formu, treniram i dobio sam čak i mišićnu masu ponovo. Svima savjetujem. E, hoću ja dobiti pare sad ili? E, kasnije ćemo, brate, kasnije. Ajde, idi sad tamo, sledeći treba da uđe. To je večer. Ovo nije na ćirilici. Ne. Ova knjiga mi je promenila život. Izvinite još jednom. But can you do this? Ne, ozbiljno, čak i pozadi imate veoma divne recenzije za ovu knjigu. I da, nisam vam rekao da od 23. januara je ova knjiga Nemoj biti taj L1K dostupna na sajtu Vulkana, imaćete link dole u opisu, prvi link dole će biti link od sajta. Znači, možete online poručiti ovu knjigu sada već od 23.1. i izlazi u svim Vulkan prodavnicama od 30.1. Tako da od 30. januara će biti knjiga dostupna svima vama. I da, hvala puno Stefanu što me je uslikao, vidiš što se lepo smiješi, što me je uslikao za ovu naslovnu stranu. I eto, kao što sam rekao, od 23. je dostupna u online prodaji i od 30. će biti u svim Vulkan knjižarama. E sad, naravno, bit će i potpisivanje ove knjige i ja ću vam to detaljnije sve reći na našem Instagramu, tako da zapratite nas tu ili na Facebooku ako i dalje koristite Explorer feed. I mislim da bi bilo dobro da ponovo nagradim vas najkreativnije, koji ste uvek aktivni i postavljate kreativna pitanja. Objavit ću fotografiju na Instagramu, bit će ova fotografija, i vi vidite da date najkreativniji odgovor uz hashtag Nemoj biti taj L1 knjiga. Ja ću tu da izaberem dva najkreativnija odgovora. Takođe, ako okačite svoju fotografiju uz hashtag Nemoj biti taj L1 knjiga,
i okačite, znači može biti bilo šta, samo da se vidi vaša kreativnost i originalnost. Izdvojit ću tri najbolje fotografije sa tim hashtagom. Oma da napomenem, ako vam je privatan profil, postoji mogućnost da neću moći da vidim tu fotografiju, ali naravno zadržite privatan profil zbog vaše bezbednosti, ali oma da kažem, vidjet ću samo ko ima public Instagram profil. Tako da, izdvojit ću ukupno 5 pobednika, koji će eto dobiti Jasošten knjigu, to jest neobitelj 1K knjigu, sa mojim beleškama. Znači, neću ju šarati knjigu, obećavam, bit će dalje uredna, ali ću vam davati neke specijalne poruke. Ispisat ću po knjizi, da imate vi još neki dodatni kontent u njoj. Tako da, eto, imate rok do 23. januara da ili napišete komentar na ovu fotografiju, ili da postavite svoju fotografiju sa određenim hashtagom. I da, još jednu stvar nisam spomenuo, a to je da u samoj knjizi postoje neka prazna mesta, ne kažem sada da su sve stranice prazne, postoje neka prazna mesta gde i vi možete da odgovorite, tj. Da doprinesete samom sadržaju knjige. I naravno tu su i moje mlake preporuke. Zašto mlake? Pošto su to moje preporuke, možda će vam se svidjeti, možda ne, možda budu hlade, možda budu tople. I još se ovdje nalazi note to Milan, tj. Neke poruke koje su direktno usmerene meni, pošto ne želim nikom da popujem, uglavnom sam ovdje pisao Milanu iz prošlosti. I eto, to je to ljudi, zašto je knjiga, rekao sam vam kad izlazi gde, rekao sam kako možete da osvojite knjigu ranije. I eto, to je bilo to, vidimo se na potpisivanju knjiga ili na nekim našim jasnošnim uživo nastupima. Hvala još jednom puno Vulkanu, hvala vama na strpljenju i hvala svakoj osobi koja mi je pomogla da izguram sa ovom knjigom. Nadam se da će vam se svidjeti. Ja evo sad kad sam ja prvi put video uživo, i dalje mi je čudno, ali ne znam, treba će mi malo da protestujem sve ovo. I eto, keep smiling burac, što bi se reklo, uživajte u svom životu, čitajte i druge knjige, budite obrazovani. I eto, to je to, vidimo se, neću više da dužim, ima tu da neke druge klipove naše, vidimo se, ćao! Meni će ova knjiga biti idealna na polici. But can you do this? To na kraju. Nismo uspeli da ga sprečimo. Sve ovo se otelo kontroli. Izvinite. Majka Srbije plače.